vrađbine. Jedan sveštenik priča, otac Gavrilo uvek pokušao da nas zaštiti od uticaja zla svojom molitvom i savetima. Govorio je, na primer, da su vrađbine i gledanje u šolje od kafe vezani kao hleb i kvasac, a veliki značaj je pridao molitvi i govorio da je ona izuzetno snažno oružje u rukama dobro nastrojenog hrišćanina. Šta mislite? Zlo vrađbine, magija, nije samo to što čini vračara. Zlo može da nosi i običan čovjek. Može čak i verujući čovjek. Zato uvek izgovaraj molitvu. Gospode Bože, oslobodi nas zlih napada da bismo u miru otvorili volju Tvoju. Amin. Oseni krsni znakom vrata u ime Svete Trojice. Ako postoje podozrenja da su kući vršene vrađbine, treba dovesti sveštenika da očita molitvu protiv vrađbina i da se tako blagoslovi kuća. Sveštenik ne mora da donese osveštanu vodu iz crkve, nego neka osvešta vodu u kući i njome neka je poprska. Međutim, osveštana voda sama po sebi ne odagnava demonsko dejstvo, ali ako u kući nisu vršene vrađbine, osveštana voda može biti dovoljna. Propovedao sam Hrista kada ispred mene prođe jedan par koji se prepirao. Srce me vuklo da im priđem. Bili su na ivici razlaza. Zamolio sam mladića da razgovaramo nasamo. Otišli smo u hram i odmah sam mu rekao da znam da su proti njega vršene vrađbine i da za to ne može da sredi supružnički odnos sa svojom ženom i da ću mu pomoći ako me posluša. Poslušao me, pomirio se sa ženom i izrodili su dvoje dece, baš kao što mu je rekao starac da će biti. Pre dosta vremena jedna susjetka me zamoli da joj pomognem, jer je znala da su joj pravili vrađbine. Otišao sam kod nje ponevši sa sobom veliki trebnik. Osveštao sam joj kuću i potom po kanonu očitao molitve protiv vrađbina. Srce mi je pokazalo gde su bili magijski predmeti. Uzeo sam ih i spalio usred dvorišta. Nekoliko dana kasnije, idući u kupovinu, ni sam ne znam zašto, svratio sam u tu kuću. Ušao sam u dvorište i sve ih tamo pozdravio. Nisam znao zašto sam tamo ušao i šta sam hteo. Kako sam se okrenuo da odem, spotakao sam se i pao na leđa. Spotakao sam se tačno na onom mestu gde sam bio spalio one magijske predmete i jezik sam bio progutao. Okupiše se susedi, ali nisu mogli da me podignu. Ležao sam tako opružen kao da me neko ekserima zakucao za tlo. U tom trenutku naiđe jedan moj poznanik sveštenik koji mi reče da mu je srce reklo gde će me naći. Očita mi molitve, poprska me osveštanom vodom, oseni me krsnim znakom i lako me podiže. Tada mu rekoh, na ovom mestu sam pre neki dan spalio magijske predmete, pa sam se iz nepažnje zapleo u zanku lukavoga. Jedan sin jedinac je postao đavoiman i pobegao u šumu. Roditelji su ga jedva vratili kući. Njegova majka me zamoli da mu pomognem. U to vreme se bogoslovija nalazila u sam Tavrijskom manastiru. Uzeo sam odatle jednog učenika da mi pomogne da posebno tomu čitam molitve za odgnanje demona. Postaćeš sveštenik pa će ti koristiti, poručio sam mu. Pošao je sa mnom. Zatražio sam njega da mi podupire leđa. Uzeo sam trebnik i kada sam počeo da čitam, pred očima mi se zamračilo, ništa nisam mogao da vidim, a na usta mi je krenula pena. Povrh toga, neka nepoznata sila kao da me gurala, ali nisam izgubio um. Ubrzo sam se pomoću gospodnjom prekrstio i sve se raščistilo. Osjećao sam se bolje i počeo da sam da čitam, a onaj dečko se izbavio satanine zamke. Jedna verujuća se seća. Jedna moja susjetka, koja je tek što se bila vratila od oca Gavrila, izna da nije mogla da hoda. Žalila se mojoj majci. Ko je taj čovjek? Od trenutka kako me osenio krsnim znakom, ne mogu da se držim na nogama. Moja majka je te reči prenela ocu Gavrilu, a on se namršti i odgovorio ju. Nikome nisam učinio zlo. Nju je samo zadesilo ono što je želela da se desi vama. Kasnije, pošto mi umrla majka, tetka me upita da li ima nešto njene odeće, jer je jedna naša zajednička poznanica tvrdila da je sanjala nagu i da je nje tražila da joj da nešto da obuče.
pa je tako ova poznanica smislila da joj pošalje odeću preko nekog ko supravu pokojao u našem selu. Sve smo to ispričali ocu Gavrilu. Starac sam se slušao veoma zamišljen. I onda je odjednom glasom koji nije bio nalik na ljudski viknuo: "U, satana!" i zamahnu pesnicama. Pomislio sam da je poludeo, čim se umirio rečenom: "Nemojte nikome davati odeću, oni hoće da vrše vrađbine i nanesu štetu umrloj." Od tada niko od nas više ništa nije tražio. Jedne noći, kada se otac Gavrilo nalazi u Tbilisiju, anđeo gospodin ga probudi i naloži mu da pođe za njim. Otišli su na groblje Hođevani. Tamo mu je rekao da otvori jedan grob. Starac je bez reči poslušao i počeo da kopa. Posle nekog vremena našao je neke čudne predmete zajedno s jednom rukotvorenom lutkom probodenom sa mnogo igala. Anđeo mu zapovedi da sve to baci iza sebe, tako da predmeti koje baca budu razdvojeni. 3 dana kasnije usnio san, ispričao nam ga je: "Nalazio sam se u jednom selu sa Tatarima. Idući putem video sam i levo i desno od mene kuće sa belim terasama. Na jednoj kući bio je uspravan samo jedan zid, a i taj samo što se nije srušio. Pored zida bila je jedna žena sa maramom na glavi i beba u kolevci koju žena ljuljala: "Ženo, skloni kolevku odatle, pašće zid i ubiće vas oboje." Ona kao da me nije čula, nego nastavila da ljulja kolevku. Pozorio sam je 3 puta. Tek tada me mirno pogleda i smešeći se reče: "Ti si mi učinila toliko dobro da ne samo zid, nego ništa neće moći da nam nanese zlo."